A sada je pravo vreme za moju današnju gošću. Sa mnom u studiju je Marija Jević, gradska većnica za sport, za kulturu i omladinu. Ja se izvinjam, želim vam dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Pa eto, da kažemo, lepa tema za naš razgovor danas. Grad Pančevo u saradnji sa specijalnom bolnicom za psihijatrijske bolesti iz Kovina ove godine su zajedno obeležili Svetski dan mentalnog zdravlja. To je bilo u holu gradske uprave. Pa eto, da nam kažete više detalja kako je ovaj dan bio obeležen u Pančevu. Evo, ove godine je došlo prvi put do takve jedne saradnje i da uopšte obeležavamo taj 10. oktobar kao Svetski dan mentalnog zdravlja. Mi smo ga obeležavali u susret danu mentalnog zdravlja u subotu 9. oktobra, jer smo nekako se vodili time da nedelja baš i nije najbolji dan kada bismo mogli tako nešto da organizujemo. Došao je ceo tim stručnjaka sa direktorkom bolnice iz Kovina, psihijatri, psihoterapeuti, psiholozi i neke druge struke koje su im važne kako bi adekvatno obavili svoj posao. I imali smo, da kažem, neku vrstu promocije mentalnog zdravlja i naišli smo na jako lep odziv, gde smo imali malo vremena za organizaciju, a da smo imali negde oko 40 posetilaca. To je stvarno lep broj učesnika. Svakako posle eto cele ove situacije sa pandemijom koronavirusa i to zatvaranje što smo imali, nekako na neki način i potrebna je ljudima jedan dobar savet, eto, stručnih ljudi koji bi nam sve to malo vratili u neku normalu. To nam je bila i neka ideja vodilja i ove godine je zaista bilo specifično organizovati takav jedan dan i sa doktorkom Jovankom, koju puta i pozdravljam, smo se dogovorili da ovo ne bude samo 10. oktobra, nego da napravimo neki kontinuitet koji će zaživeti i u toku godine i da naši građani mogu besplatno da dođu i da razgovaraju sa stručnjacima ili da organizujemo neke tribine gde će moći da čuju koju reč više o nekim izazovima koji su zaista prisutni u ovom trenutku i u ovom specifičnom trenutku koji prilično dugo traje. Svakako, na neki način čini se da su ljudi, eto, na neki način postali asocijalni, da nam ipak fali više, da više pričamo o komunikaciji, ali naravno i o mentalnom zdravlju. Meni se čini da su ljudi postali svesni toga koliko nam je važno društvo, koliko nam je važno druženje i koliko nam je važna bliskost sa ljudima. Negde smo to počeli da gubimo i mislim da se ljudi za to bore i treba da se bore i da je ovo jako dobar način i ispitivanja kako ljudi vide mentalno zdravlje. Meni se čini iz našeg ličnog iskustva koje imamo na terenu da ljudi u Pančevu imaju dobro razvijenu svest o mentalnom zdravlju i da imaju adekvatne načine da nađu rešenja za sve potencijalne probleme koji mogu da se nađu na tom putu. Kada pričamo o mladim ljudima i o njihovim, na neki način, kažemo, problemima, kako napreduje savjetovalište pri Domu omladine? Hvala vam na tom pitanju. Mi smo ove godine osnovali savjetovalište za mlade i ono je jako lepo zaživelo. Evo, sada počinjemo treći ciklus. Imamo veliki odziv. Dosta mladih nam se javlja. I sa mladima je jako lepo raditi, imamo tri stručnjaka koji rade, kapaciteti su nam non-stop zauzeti, čak i tokom čitavog leta smo radili bez pauze i svi kapaciteti su nam bili popunjeni i nastavit ćemo u ovoj godini sigurno, a nadamo se da će moći u nekoj bliskoj budućnosti da to bude nešto na šta će mladi moći stalno da računaju. Naravno. Kada pričamo o kulturi u našem gradu, svakako, pa ajde mogu da kaže slobodno da na neki način ova cela pandemija je i pokvarila neke planove i niste mogli da, eto, organizujete sve onako kako ste i planirali. Ono što nas uskoro čeka jeste poznati pančevački jazz festival koji će početkom novembra biti održan u našem gradu.
Jeste, prošle godine smo uspeli džez da održimo, zaista neke manifestacije nismo održali, Žaoku, na primer, u Domu kulture u Kačarevu nismo održali već dva puta, što mislim da uopšte nije dobro. Ove godine ćemo sasvim sigurno održati taj festival onako kako nam uslovi dozvoljavaju, u nekom manjem obimu, sa manjim sastavom učesnika i nećemo sigurno pozivati goste iz regiona, ali ćemo morati da održimo kontinuitet i to je imperativ da moramo da održavamo kontinuitet svih naših manifestacija, jer Pančevo ima zaista veliku tradiciju u kulturnim događanjima i džez je jedna od tih. Bogu hvala da smo prošle godine uspeli da nađemo načina uz određene poteškoće, naravno, ali ove godine se svi radujemo džezu i jako očekujemo taj događaj. Svako, kao što ste rekli, bitno je da se održe taj kontinuitet, pa makar to bilo organizovali u manjoj formi, ali eto, bitno je da se to ne izgubi, da se ne zaboravi, pogotovo jedan tako bitan festival kao što je džez festival u našem gradu. Dokaz da dobro radite, da se vredno radi, da kultura napreduje u našem gradu jeste i nova dvorana kulturnog centra koja sada stvarno, eto, nekako dobila je novo svetlo i sada je mnogo lepša i prijatnija. Dvorana je veličanstvena. Imaćemo i već smo imali neke programe, građani mogu da dođu i da uživaju sada u vrlo lepim i komfornim i novim sedištima, zavesama i sve ono što prati kompletan mobilijar dvorane. Mislim da Pančevo zaista to zaslužuje i da nismo smeli da čekamo više od 30 godina da tu dvoranovu ponovo rekonstruišemo i da je osvežimo na ovakav način. Tako je. A mogu da smem da kažem da je jako bogat program ovaj svakako nudi kulturni centar, pa eto svi naši gledaoci, naravno naši sugrađani, da eto da se prošetaju do kulturnog centra, pogledaju program i naravno što da ne da posete neku predstavu ili neki koncert. Grad će uskoro dobiti i novu galeriju savremene umetnosti. Tako je i trajno rešenje nalazimo, zato što prethodnih godina smo izgubili već dve galerije u postupku restitucije. Da sada ne bi išli mnogo u prošlost, da govorimo o tome šta se tu sve dešavalo, nije više ni važno. U svakom slučaju, grad je našao trajno rešenje u okviru gradskog objekta, lokala, na uglu Štrosmajerove i Dimitrija Tucovića, gde je nekada bio Beko, a nakon toga Đak, će se naći novi prostor savremene galerije i na taj način ćemo naći trajno rešenje za galeriju kako zaslužuje ovaj grad. I to je jedna jako lepa lokacija koja se nalazi u nastavku parka koji ćemo sada rekonstruisati u celosti i početak starog gradskog jezgra, da ćemo imati već moment ka daljem otvaranju i renoviranju dublje gradskog jezgra. Možemo da kažemo idealna lokacija za galeriju savremene umetnosti u gradu. Ja mislim da je ta lokacija izuzetno atraktivna i aktuelna. Svakako, verujem da su sada planovi za naredni period veliki, da već spremate za sledeću godinu neke planove, pa eto, ako hoćete nešto da nam otkrijete šta vas očekuje i šta nas očekuje u narednom periodu. Sasvim sigurno mnogo izazova. Prethodne dve godine su bile takve kakve su bile, gledali smo da izvučemo maksimum, ali sledeće godine se nadam da će nam dozvoliti sve ovo da budemo mnogo produktivniji. Tako je, da verujem da će se ovo sve smiriti, da se eto sledeće godine vratimo neki normalan život, u normalan kolosek, da tako kažem. Ostaje mi samo da vam se zahvalim na izdvojenom vremenu što ste nam došli i što ste nam predočili eto sve ovo čime se, sve vaše aktivnosti, da tako kažem, i verujem da ćemo se uskoro videti sa nekim novim projektima i novim akcijama. Hvala i vama na pozivu. Hvala.